Prelazimo na 12. tačku dnevnog reda, to je donošenje odluke o boravišnoj taksi. Predlagač ove odluke je opštinsko veće, Komisija za budžet i finansije razmatrala predlog odluke i nije imala primedbi, predloga i sugestija, te stoga je istu prosledila Skupštini na razmatranje i usvajanje. Molim načelnika Ljubomira Dragojlovića da obrazloži predlog odluke o boravišnoj taksi. Izvolite. Poštovani odbornici, poštovano predsedništvo, predlažemo donošenje odluke o boravišnoj taksi. Predlog se pre svega odnosi na usaglašavanje sa Zakonom o ugostiteljstvu i sa uredbom o uslovima i načinu utvrđivanja visine godišnjeg iznosa boravišne takse za fizičko lice donete tokom 2019. godine. A izvinjavam se. Mora se pojačati stvarno uzvučenje. Hvala. Ne, pojačit će. Aha. Tu je tu. Izvinjavam se, stvarno. Znači, boravišna taksa se plaća i dalje za svaki dan boravka u ugostiteljskom objektu. To se odnosi na pravna lica i preduzetnike. U odluci je naveden iznos boravišne takse po danu. Pravna lica i preduzetnici su dužni da do 5. za prethodni mesec uplate boravišnu taksu naplaćenu svojih gostiju na pripadajući račun prihoda budžeta. Osnovna novina u odluci se odnosi na način utvrđivanja boravišne takse fizičkim licima koji su vlasnici soba, apartmana, smeštaja u domaćoj radinosti i seoskim turističkim objektima. Znači, one će plaćati paušalno u skladu sa navedenom uredbom uslovima i načinu utvrđivanja visine, paušalni iznos na godišnjem nivou po krevetu iznosit će 2600 dinara, obzirom da je Aranđelovac rešenjem Ministarstva turizma kategorisan u drugu kategoriju turističkog mesta. Po uredbi Vlade Republike Srbije, godišnji iznos boravišne takse po krevetu za Aranđelovac kao mesto koje je kategorisano kao u drugu kategoriju turističkog mesta iznosi 2600 dinara. Obaveza fizičkih lica je da do petog u mesecu za prethodni kvartal uplate kvartalni iznos. Znači, boravišnu taksu će fizička lica plaćati kvartalno, pre toga će se utvrditi godišnji iznos na osnovu godišnji iznos boravišne takse utvrđivaće Odeljenje za privredu i društvene delatnosti na osnovu rješenja o kategorizaciji koje takođe donosi Odeljenje za privredu i društvene delatnosti. Plaćanje će se vršiti kvartalno uz obavezu da obveznik boravišne takse dostavi dokaz o uplati Odeljenje za privredu i društvene delatnosti u roku od 7 dana od dana uplate boravišne takse i od dana isteka kvartala za koju je obavezan da plati. Eto, to su neke osnovne novine. U odluci su navedene i kategorije lice koje su oslobođene plaćanja boravišne takse. To su deca do 7 godina starosti, lica upućena na banjsko i klimatsko lečenje, osobe sa invaliditetom sa telesnim oštećenjem najmanje 70%, vojni invalidi od prve do pete grupe. Znači, to je sve navedeno u samoj odluci. Ja ću ovako ukratko. Učenici i studenti koji organizovano boravaju u ugostiteljskom objektu za smeštaj radi izvođenja sportsko-rekreativnih i drugih aktivnosti po programu Ministarstva nadležnog za poslove prosvete, strani državljani koji su po međunarodnim konvencijama i sporazumima oslobođeni plaćanja takse, lica koja neprekidno borave u objektu za smeštaj duže od 30 dana, i boravišnu taksu umanjenu za 50% plaćaju lica od 7 do 15 godina starosti. U odluci su predviđene i novčane kazne saglasno zakonu o ugostiteljstvu ukoliko obveznik ne plati boravišnu taksu istovremeno sa naplatom usluge smeštaja, ako u računu za uslugu smeštaja ne iskaže posebno iznos boravišne takse i ne uplati sredstva boravišne takse na propisani račun budžeta opštine Aranđelovac. Eto, to je, ako imate neke pitanja. Zahvaljujem se na iscrpnom izlaganju.
Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda. Evo Marko Grujić pa Marina Blagojević. Oprostite, nisam napomenula, odbornik Marko Grujić. Uvažene kolege odbornici, poštovani sugrađani i predstavnici medija, mi smo imali predlog od kako je ovaj saziv Skupštine formirana, to je godinu i po dana, a ne kako kolega kaže dve godine, nije još poteklo dve godine, da se, pošto je prethodni turistički inspektor koji je bio zaposlen od republičkog organa, otišao u penziju, da se ponovo uvede pozicija turističkog inspektora, znači republički da se zaposli, i jedan lokalni, što je umeđu vremenu dozvolio zakon o lokalnoj samoupravi i prateći zakoni. Na taj način bismo imali bolju evidenciju i prijavu gostiju koji dolaze u našu opštinu. Republiku ne možemo da utičemo. Zahvaljujem. Na Republiku ne možemo da utičemo što se tiče republičkog inspektora, a za opštinskog, turističkog u ovom trenutku nemamo uslove. Izvolite, odbornica Marina Blagojević. Upravo smo iz izlaganja saznali da smo kao Aranđelovac i kao Bukovička banja svrstani u drugu kategoriju turističkog mesta, što i nije tako loše. Ono što je evidentno jesu kazne koje će uslediti s razlogom onih koji ne budu prijavili svoje goste, bilo da je u pitanju privatni smeštaj, bilo da je u pitanju hotelski smeštaj, opet kada su privatna lica u pitanju, ali mene interesuje koliki je prihod opštine od boravišnih taksi, recimo sa 1. septembrom ili 39. ove godine. Interesuje me koliki je prihod i koliko se budžet opštine Aranđelovac puni od boravišnih taksi. Da li turistička organizacija ima taj podatak, gospodine Nikoliću, ili ne, ja ne znam, možda sam vas zatekla sa pitanjem. Jedini podatak do kojeg sam došla jeste da je 3.868.080 dinara opština do 1. 9., dakle od 1. januara ove godine do 1. septembra ove godine, ponavljam, iznos prihodovala 3.868.080 dinara, samo dakle od onih turista koji su posetili hotel Izvor. Interesuje me koliko je bilo, dakle, gostiju i uplata boravišnih taksi, to jest iznos van 3.868.080 dinara. Hvala. Mi zaokružio. Ja rekoh na početku u svojoj diskusiji da niko ne čita materijale, nego prosto se bavi ličnom promocijom. U izveštaju o izvršenju budžeta na drugoj strani piše da je izvršena boravišna taksa od 4.450.000. Tako da ne mora se proziva niko. Imate u prvoj tački dnevnog reda ste imali tu taj element iskazan za 9 meseci. Izvolite, odbornik Nikolić. Kao što je malo pre gospodin Marko Grujić rekao, evidentan je problem već duži niz, da kažem sada i zadnje 2-3 godine, nedostatak turističkog inspektora. I to pravi problem u evidenciji, da kažem, gostiju i turista. Mi smo kao turistička organizacija na sastancima kojim smo ovde vodili se s davaocima apartmana taj problem identifikovali i sad je problem što se i umanjuje broj kreveta ljudi koji potpisuju ugovor sa turističkom organizacijom. Mislim da je jako bitno da u budućem periodu dobijemo turističkog inspektora, ali isto tako jako je bitno da ova sredstva koja se, ajde da kažem, pribavljaju od turističke takse i da gosti plaćaju turističku taksu, ta sredstva usmere nazad u turističku infrastrukturu. Mislim da ovde u tački broj 6 sredstva od naplaćene boravišne takse na teritoriji opštine Aranđelovac prihod su budžeta opštine Aranđelovac. Mislim da bi tu još trebalo se doda
da ta sredstva isključivo se mogu koristiti za turističke, da kažem, projekte i turističku infrastrukturu. Mislim da bi tako dali jedan pozitivan signal, pre svega izdavaocima apartmana, vlasnicima hotela, da ta sredstva neće biti iskorišćena na neke druge, da kažem, projekte, već isključivo biti vraćena u turizam i tako podizati nivo usluga koje mi moramo, naravno, i nivo, da kažem, sadržaja koje Bukovička banja u budućnosti treba da sprovodi. Hvala. Dozvolite, Ljubo, dozvolite odborniku da on se javi, pa nakon toga, ako bude pitanja, da izađete i da vi kažete o tome nešto. Izvolite, odbornik Dragan Plečić. A koliko sam razumeo, poštovano predsjedništvo, poštovane kolege, koliko sam razumeo, znači ovo je novina u kojoj je sada u smislu ovih taksi uvedena, to je 2600 dinara za neka privatna lica ili eventualno smeštene kapacitete, znači svi oni koji su se prijavili imaju sada obavezu da i pored te svoje želje da se bave smeštenim tim kapacitetima za turiste u naš grad i imaju i obavezu 2600 dinara. Nije to neka velika para i iznos, ali je na neki način i obaveza ljudi koji eventualno nemaju ili imaju želju da se tu bave turizmom i onim stvarima koje nama u ovom gradu trenutno fale. To su smešteni kapaciteti. Nadamo se da će, ovo što je predsednik rekao, da se u dogledno vreme naprave tri hotela A kategorije i da ćemo imati kvalitetan smeštaj. Ali ovde postoji i sad druga neka opcija u kojoj ljudi koji imaju svoje apartmane, privatne i koji izdaju, da oni sa jako malim sredstvima mogu da prevaziđu sve te kazne koje ovde na neki način su ogromne i predviđene i to samo isključivo za one koji su u smislu pravnih lica i ljudi koji će obavljati isto takvu delatnost, ali su nad glavom i su ogromne kazne. Tako da su tu neka, po meni, neusaglašene stvari i nejednaka konkurencija. Ja ću samo reći jedan primer kako u Hrvatskoj, gde stvarno ne možemo da se poredimo sa njima, kako se tamo rešavaju u smislu tih... Ne možemo ni u kom smislu da se poredimo kao oni, jer oni su daleko odmakli od nas u tom pogledu, ali oni su generalno te smeštene kapacitete koje imaju po ostrvima, znači privatnici, kao što i kod nas postoje apartmani privatnih ljudi, paušalno rekli na osnovu tog broja, otprilike to je recimo zavisno od broja smeštenih jedinica, 100-200 evra na godišnjem nivou i onda to država zna otprilike, ne ide, ne šalje inspektore i tako dalje, za razliku od ovih koji imaju svoje privatne preduzeća ili hotele u kojima to može da se jednostavno vodi evidencija i vode računa o tome i oni bi stvarno po jedinici smeštenog osoblja, odnosno gosta, platili taksu u opštini Aranđelovac. Tako da u ovom kontekstu se pomerilo nešto u smislu nekog fiksnog dobijanja nekih novčanih sredstava od smeštenih kapaciteta. Ranije smo to radili tako što smo promovisali te ljude i motivisali u turističkom smislu da sve svoje viške prostora u kućama i objektima uposle sa jako malim parama koje su trebali da plate, mislim da je bilo 300 dinara, uplaćivalo se komisiji, 250, oko 500-600 dinara, samo kategorizaciju izvrše svojih tih eventualno potencijalnih kapaciteta, ali s druge strane možda je malo teže bilo kontrolisati kako se to popunjava i da li su takse naplaćene, kao što kolega malo pre rekao, u smislu inspektora koji je nekada radio to i sada inspektora koji jednostavno ne postoji ili ne može to da se kontroliše. U nekom
daljem nekom razmatranju ovih naših problema, isto sam na jednom ranijem ovakvom našem skupu govorio da treba taj novac usmeriti za ono od čega je došao, za turizam, da se na nama fale ti City Light boksovi, to su reklamni oni boksovi koji po ovakvim turističkim mestima postoje kao svetleće reklame za određene naše potencijale turističke, da ih ima puno i da bi to u gradu našem trebalo da zaživi. Trenutno ih ima vrlo malo i nadam se da će to sigurno neko dogledno vreme da se na tu temu uradi nešto, da se postave ti reklamni panoji i da će dobijati gosti koji dolaze informacije u tom smislu. Jedan isti takav problem što se tiče realizacije buka u našem gradu. Mi smo na nekim od prethodnih sastanaka razgovarali o decibelima koji su dozvoljeni, doneli smo propise, doneli smo rešenja u smislu koliko je decibela dozvoljeno, kolika buka u određenom prostoru, jer gosti koji dolaze i u svemu tome treba voditi računa da li taj objekat u kome je smešten neko, da li može da je podnošljiv do kog vremena, ali nemamo isto mogućnost da to kaznimo ili da to, kako bih rekao, evidentiramo kao problem. Šta se praktično dešava? Mi imamo određene decibele koje su dozvoljeni, ali kada neko prijavi nekoga, onda šta se dešava? Treba da dođe neko sa tim meračem za izmeri koliko decibela, taj koji je u tom trenutku došao, on će normalno smanjiti i neće se dešavati u tom trenutku ništa. Znači, mi nemamo jednostavno praktično da sprovedemo to što imamo kao mogućnost da odredimo do koje visine decibela i odnosno onoga što smo propisali, možemo da realizujemo i da svedemo to na onaj zakonski okvir koji smo ovde propisali, koji smo ovde uveli. Tako da, sve te radnje u smislu nisu tako jednostavne da se sprovedu u delo i da se one bukvalno implementiraju u ono čemu služe. I u tom smislu neka se uopšte neko pozabavi ovim stvarima da bi podigli taj nivo našeg turističkog potencijala i odnosno mogućnosti da ovaj grad dobije ono lice koje treba u smislu turizma, da su te stvari jako osetljive i da s obzirom da smo druga kategorija, da su takse ovde velike, da su turističke takse velike, ne kažem da su one ogromne i da mi ovde sad imamo veliki prihod, ali s obzirom na to da smo druga kategorija, zašto smo najskuplji u smislu tih turističkih taksi, zašto smo u granicama nekih koji su u toj prvoj zoni, mislim da tu mnogo toga možemo da uradimo, da olakšamo i da podignemo nivo turističkog nekog naše ponude i uopšte obaveza. Ali ovde je napravljeno tako da samo hoteli i oni koji su pravna lica su na neki način obavezujuće. Sve drugo je u mutnim vodama. Eto, toliko, hvala. Ne mogu da prihvatim, ja ću dati reč Ljubomiru Dragojloviću, ali molim vas, vi ste sad govorili o nečemu što uopšte nema veze, ja sam vam dozvolila da govorite o decibelima, o buci i tako dalje, to je za svrhu turizma. Vodite računa, držite se tačke dnevnog reda. Onda opet ispadam ja bahata. Ovde nigde nema toga. Drugo, dozvolite, ovde govorimo o zakonskoj regulativi vezanoj za boravišne takse. Ja samo mogu da kažem, pre izlaganja Ljubomira Dragojlovića, da ćemo da prihvatimo ovo što ste vi rekli, što je Vladimir rekao, u smislu sugestije, odnosno predloga da se razmotri mogućnost prijema jednog turističkog inspektora, a opet u smislu povećanja prihodne strane budžeta. Izvolite, gospodine načelniče, javili ste se za reč. Jedno kratko pojašnjenje oko namene ovih sredstava. Znači, zakonom o ugostiteljstvu je predviđeno da je to opšti prihod budžeta. Naravno, ta sredstva mogu da se koriste za
potrebe razvoja turizma, ali ima karakter opšteg prihoda budžeta i ne može u odluci da se striktno navede namena tih, jer je zakonom o ugostiteljstvu tako regulisano. Što se tiče paušalnog oporezivanja, naplate paušalnog iznosa boravišne takse, pa upravo ideja ministarstva je bila da primjeni ovaj način obračuna upravo iz razloga što postoje realni problemi na terenu vezano za kontrolu broja vlasnika objekata koji imaju određene smeštajne kapacitete. Imamo puno problema oko neprijavljenih smeštajnih kapaciteta. Ideja ministarstva je bila na tragu rešenja koje je primenjeno u Hrvatskoj, da se ide na obračun paušalnog iznosa boravišne takse, jer neke računice pokazuju da će naplata boravišne takse biti veća na taj način nego da idete, jer zaista je teško na terenu iskontrolirati. Tu se slažemo i realno postoji potreba za jednim turističkim inspektorom. Pa moraju po rešenju odeljenja, kako? Moraju po rešenju. Oni kod nas u odeljenju kategorišu svoj smeštaj. Na osnovu rešenja o kategorizaciji koju mi izdamo, mi na osnovu tog rešenja radimo rešenje o utvrđivanju iznosa boravišne takse. Znači, na bazi tih rešenja. E sad... Da, ne. Poležaju. Ali pitanje koliko su, da li su oni prijavljivali broj gostiju koji... Pa nešto jesu, slažem. Ljuba, odluka je potpuno jasna, ja mislim da ne treba... Slažem se, ali... Ja mislim da ne treba na ovakav način da vodite konverzaciju. Dobro, naravno. Jasna je potpuno odluka, na zakonu je zasnovana... To je sad stvar procene... Da, zaista je teško u ovom trenutku, tek je počela primjena takvog načina obračuna, tako da ćemo vidjeti rezultate u narednih godine dve. Zahvaljujem gospodinu Dragojloviću. Iscrpali smo listu govornika, zaključujem, predsednik se javlja za reč, izvolite. Javio se. Poštovani odbornici, dame i gospodo, predsedavajući, često govorimo o turizmu i kad govorimo u kontekstu strateških pravaca razvoja naše opštine, spominjemo i poljoprivredu, i industriju, i turizam. I čini mi se malo da se ponekad zamene teze kad je u pitanju turizam, pa se dosta priča o boravišnoj taksi koja je, nažalost, zaista malo učešće u prihodnoj strani budžeta. Da neko nešto ne bi izvukao iz konteksta, pogrešno, turizam je nama jako, jako bitan. I mnogo bolji ambijent, povoljnija klima, i u industriju se više ulaže, ali statistika je neumoljiva, brojke su neumoljive. Naš najveći prihod u budžetu je od poreza na zarade. I to je, kad je u pitanju turizam, onaj indirektni prihod. Direktni prihod je od boravišne takse, koje sam rekao da je jako mala. Indirektni prihod je od, znači, poreza na zarade radnika koji su zaposleni u turizmu i, naravno, od PDV-a koji plaćaju Republici, jer mi dobijamo transferna sredstva koja se ne menjaju, ali sigurno da su ta transferna sredstva iz tog PDV-a koji plaćaju svi, pa i turizam. Naša ulaganja ne mogu da se porede sa učešćem boravišne takse u prihodima. Da li znate, a Ljubomir i ja smo jako dugo pratili, 6 godina mi pratimo parametre i kad je u pitanju turizam i kad je u pitanju industrija, uzeli smo Čajetinu, Zlatibor, uzeli smo Vrnjačku banju i uzeli smo Milanovac, Jagodinu i poredili te podatke. Kažem još jednom, statistika je neumoljiva, to je kristalno jasno. Da li znate da i u Čajetini i u Vrnjačkoj banji su 20% manje plate, a sa druge strane u Milanovcu, koji nema turizam, plate su veće nego u Aranđelovcu. Opet kažem, nijednog trenutka da neko ne izvuče pogrešno iz konteksta,
da ja nešto kažem loše o turizmu. Samo hoću da kažem da mi moramo mnogo da ulažemo i u infrastrukturu, i u privredni ambijent, i da je sve to ulaganje u turizam. Nije ulaganje u turizam samo 4 miliona i boravišne takse. Ulaganje u turizam je i kada kupimo staro zdanje, i kada rekonstruišemo park, i kada uradimo autoput. To su ogromna, ogromna, nemerljiva ulaganja. I Aranđelovac je specifičan grad. Jedan od retkih gradova koji ima ove sve tri grane koje pretenduju da budu, i samo tako možemo postići turizam onakav kakvim želimo, a to je malo pre ono što sam rekao, da u jednom trenutku kada imamo više hotela, visoke kategorije, imamo i taj visoki turizam, apartmani će pratiti kako prate i kako se to dešava, taj visoki turizam, tako da ćemo imati ponudu za svakog gosta. Znači, molim vas, nikako boravišna taksa ne može da bude merilo koliko se ulaže. To nije ni u promilima onoga što ćemo mi uložiti u razvoj turizma u gradu. Znači, mi ne gledamo kolika je boravišna taksa, nego jednostavno ulažemo u turizam. Sa druge strane, turistički inspektor je jako bitan i apsolutno se slažem i mislim da što pre treba da nađemo rešenje. Znači, osobu koja će to da radi na najbolje mogući način, kako bi i taj prihod, kažem, koji je za sada mali, ali će se vremenom menjati, bio sve veći. Hvala. Hvala, predsedniče. S obzirom da smo iscrpeli liste govornika, ja molim da se izjasnimo u vezi odluke o boravišnoj taksi, uz predlog da razmotrimo mogućnost i da vidimo da li možemo nekako na lokalnom nivou da rešimo pitanje turističkog inspektora. Naravno, to ne bi bilo sastavni deo odluke, ali ovo je kao predlog. Ko je za? Ko je protiv? Nema uzdržanih. Nema. Konstatujem da smo doneli odluku o boravišnoj taksi sa 24 glasa za, protiv nije bilo, uzdržanih nije bilo. Stigli smo do 13. tačke današnjeg zasedanja, a to je donošenje odluke o obavljanju komunalne delatnosti i upravljanje grobljima i sahranjivanju. Predlagač ove odluke je opštinsko veće, komisija za propise razmatrala predlog odluke i nije imala primedbi predloga i sugestija, prosledila je Skupštini na razmatranje i usvajanje. Molim Đorđa Riznića da obrazloži predlog ove odluke. Izvolite. Hvala, predsednice. Poštovani odbornici, pred vama je predlog odluke o obavljanju komunalne delatnosti, upravljanje grobljima i sahranjivanje. Ova odluka je izrađena na osnovu Zakona o komunalnim delatnostima i Zakona o sahranjivanju i grobljima. Sam predmet regulisanja odluke je, kao što je i naslov kaže, uređenje obavljanja ove komunalne delatnosti, upravljanje grobljima i sahranjivanju. Samom odlukom je prvenstveno definisano šta se podrazumeva po tim poslovima, šta se podrazumeva po definicijom groblja u skladu sa zakonom, koje zemljište se smatra grobljem. Članom 4. obavljanje ove komunalne delatnosti povereno je javnom komunalnom preduzeću Bukulja, čiji je osnivač opština Aranđelovac, a koje je i do sada obavljalo ovu komunalnu delatnost, s tom razlikom da sada, po našoj odluci, komunalno preduzeće Bukulja neće vršiti prevoz posmrtnih ostataka umrlog, što je bila njegova obaveza prethodnom odlukom. To je, nije ni oblast definisanja ove odluke, to spada u pogrebne usluge koje rade registrovana preduzeća. Dalje, odlukom se uređuju uslovi i način davanja na korišćenje grobnog mesta, znači šta se, koja lica smatraju korisnicima grobnog mesta, način davanja grobnog mesta na korišćenje, odnos između korisnika i javno-komunalnog preduzeća koje upravlja grobljima, rok na koji se grobna mesta daju na korišćenje. Dalje, uređuje se način održavanja reda i mira i čistoće na grobljima. Duh odluke je da uredimo, znači, obavljanje ove komunalne delatnosti na savremen način,
implementirajući, znači, rešenja iz prakse, propisano je radno vreme groblja, šta je zabranjeno raditi na groblju, znači radnje koje su kažnjive u skladu sa ovom odlukom. Tu samo ću da napomenem, kod definisanja ovog dela, članu 64, obrisana je tačka 13, koja se odnosila na voženje bicikla, motocikala i drugih motornih vozila, obzirom da su naša groblja otvorena, groblja otvorenog tipa. Dalje, znači, propisane su način vršenja nadzora nad obavljanjem ove komunalne delatnosti, to kao i do sada radi odeljenje za inspekcijske poslove preko komunalnog inspektora. Predviđene su kaznene odredbe u skladu sa zakonom i ovlašćenjima Skupštine opštine. I na kraju, završnim odredbama ove odluke, ostavljen je rok za javno komunalno preduzeće da uskladi svoje poslovanje sa odredbama ove odluke, i to rok od godinu dana za groblje na Risovači, 5 godina za ostala groblja. Zašto je to tako? Vidjet ćete iz same odluke da su predviđene, znači detaljno su regulisane obavljanje ove delatnosti, uslovi koje mora da se ispune. Rok je ostavljen javno komunalnom preduzeću da naše najuređenije groblje na teritoriju opštine Aranđelovac uskladi vrlo brzo. Za ostala groblja, znači groblje na teritorijama mesnih zajednica, ostavlja se rok od 5 godina, obzirom da tu radi pune implementacije ove odluke je potrebno sprovesti niz aktivnosti kako od strane lokalne samouprave, tako od strane javno komunalnog preduzeća. Čeka nas veliki posao u narednom periodu, ali od nečega mora se krene i mi to upravo radimo ovom odlukom kojom normativno uređujemo ovu oblast i kasnije ćemo je implementirati u punom smislu.